Ćao ljudi, ja sam Emine, dobrodošli na moj kanal. Evo napokon posle 2 meseca od najave da se vraćam, zaista se vraćam i nadam se da ću istrajati u tome da vam svake srede snimam novi video, odnosno da vam puštam novi video. Današnji video je negde bio planiran i nije, mislio sam da ću nešto drugo snimati za prvi, da tako kažem, povratnički video, ali negde na vaše insistiranje je to vaše insistiranje je zapravo presudilo da ovo bude prvi video. Naime, radi se o tome da ste mi mnogo pisali na Instagramu, na Faceu, na stranici, ovde na YouTubeu. I ono što ste primetili jeste da u onom tom povratničkom videu da ja izgledam drugačije nego što izgledam na početku kad sam krenuo sa svim ovim. I to jeste tačno, ja sam dosta smršao u poslednjih godinu dana i ovo je negde moja priča kako se to desilo. Odmah na početku ono što želim da vam kažem jeste da ovde nećete dobiti recept za mršavljanje, nećete dobiti nikakve dijete, ništa tome slično. Ovo je jednostavno više neki story time nego što je neki, da tako kažem, način kako da smršate. Radi se o tome da se meni u poslednjih godinu dana život dosta promenio, ja sam promenio posao, samim tim su tu došle i neke druge promene. Ja sam dosta veću odgovornost imao na novom poslu, većina vas zna da ja radim na Pinku, tako da, mislim, radim na portalu pink.rs kao novinar, tako da je sve to obaveze koje sam imao tu na portalu u prvih 4 meseca, a zatim i kasnije, su dovele do toga da se meni malo metabolizam promeni i da jednostavno krenem da mršam, da tako kažem. Desila se situacija gde sam ja previše uzimao odgovornosti na sebe. Ne znam kako da vam uopšte, nekako sve promenilo kod mene, znači poslovni i privatni život se promenio i zbog toga je negde sve to uticalo na to da sam ja nažalost izgubio apetit i meni je jako teško i dan danas da to vratim. Imam ja još uvek šta da skidam i želim to i imam neke planove još oko toga, ali desilo se sam izgubio apetit i da sam u početku se dešavalo da čak i ne jedem po 2-3 dana ništa, mislim u 3 dana jedem jednom, što svakako nije savjet i ovo ponavljam nije preporuka i nije recept kako da smršate, jednostavno to se tako meni desilo. Na svu sreću meni se to nije odrazilo toliko na zdravlje u smislu da je meni krvna slika bila loša, više se stres i nerviranje odrazilo na moje zdravlje i dovelo do nekih zdravstvenih problema, ali o tome drugom prilikom. Dešavalo se malo da mi imunitet opadne i malo je sad naravno on slabiji i skloniji sam tim prehladama koje sad vrebaju sa svih strana, ali opet nije drastično uticalo na mene. Dakle, kao što rekao, izgubio sam apetit, jednostavno se dešavalo da ne jedem po nekoliko dana, to je uticalo i na moj želudac i na povraćanje, malo tu bilo i nerviranje, malo i toga svačega nečega bilo što je dovelo do ovog rezultata koji vidite sada pred sobom i koje ja vidim ogledalo svakog jutra kad ustanem. Meni to krenulo negdje u oktobru prošle godine, tako da eto sad godinu dana prilike. Ja i dalje radim na tome da smršam, samo što se trudim da zapravo jedem koliko toliko normalno, zato što imam ljude koji mi stalno zvocaju kako moram da jedem i viču na mene i svašta nešto. Ja mrzim da jedem kao zdrava hrana nešto, mislim volim neke stvari, ali ne volim to da se vodim tim nekim režimom ishrane. Tako da je ono što je dobro kod mene to što zapravo mogu da jedem bilo šta, jer se ne lepi toliko za mene koliko se lepilo ranije, da se tako tehnički izrazim. Tako da je sada mnogo meni lakše da ja, ako mi se jede pizza, ja ću pojedem pizzu, ako mi se jede pljeskavica, poješću pljeskavicu, znači nije mi to problem, zato što se dešava da je nekad to jedini moj obrok u toku dana. Ponovo kažem, ovo nije savjet za mršavljanje, ovo nije moja preporuka, ja vam jednostavno pričam moju priču, zato što ste vi tražili, zato što ste mi vi pitali kako sam smršao, tako da evo, to je to. Ne bih dalje da dužim, ne bih dalje da širim i ne želim da se neko shvati ovo kao moju preporuku da vi na taj način gubite kilogram, jer to zaista nije rešenje, ima rešenja kako. Ja sam neko ko se uvek vodi time da je najbolje sam da to čovjek učini
i siguran sam da možete sami, nisu vam potrebni nutricionisti, nisu vam potrebne nikakve dijete, nikakvi režimi ishrane, bilo šta, jednostavno sami sebi napravite plan kako vam to odgovara i sami sebi izbacujte ono što je loše ukoliko drugačije ne možete. Tako da je to to što se mene tiče, što se tiče ovog videa. Već sledeće srede planiram nešto što ima veze sa hranom, nisam zoomera, jes, fokus, ništa, ćao. Ja nemam da sam fokusiran, sad sam nešto ne vidim, daleko mi je ovo. Već sledeće srede planiram da uradim jedan video koji ima veze sa hranom, tako da se nadam da ćete ostati sa mnom. I u planu je recenzija za jednu novu seriju, zapravo ona nije nova, izašla je 2016. godine prva sezona, ali sam ja tek sada otkrio. U pitanju je jedna hrvatska serija koju imate i na Netflixu, tako da ćemo uskoro pričati o njoj i to je to. Vidimo se uskoro. Ćao!